dobrodošli na konferenciju Srpske napredne stranke, odborničke grupe Srpske napredne stranke i Dverima. Danas je opština Zvezdara ad hoc zakazala sednicu i juče smo dobili saziv da u roku 24 sata se održi sednica. Nismo dobili materijal, materijale ćemo danas dobiti direktno na sednici. Radi se o novom zaduženju gradske opštine Zvezdara. Radi se o istoj politici koju vodi Dragan Đilas, predsednik Demokratske stranke i aktuelni gradonačelnik grada Beograda. Uzmi kredit, zaduži građane Beograda, uzmi kredit, zaduži građane Zvezdare. Pozivamo nadležne organe da dođu u opštinu Zvezdara, da pregledaju dokumentaciju, da vide šta je bilo sa bulevarom i 5 miliona evra, sa šalter salom i svim ostalim radovima koji su rađeni na teritoriji opštine Zvezdara, gde su pare nenamenski trošene. Juče svi šefovi opozicionih grupa imali sastanak i niko na toj sednici nije rekao znači da će danas biti zakazana skupština opštine Zvezdara i danas smo dobili nezvanične podatke da Olimp nije dužan samo 1 milion evra, nego je taj dug preko 1.300.000 evra. Znači, pozivamo nadležne organe da dođu u opštinu Zvezdara, da pregledaju dokumentaciju, da vide šta je bilo sa bulevarom i 5 miliona evra, sa šalter salom i svim ostalim radovima koji su rađeni na teritoriji opštine Zvezdara, da su pare nenamenski trošene. Usvajanje se budžeta za 2012. godinu, do decembra taj dug narastao na 105 miliona. U tih 105 miliona je bilo predviđeno budžetom. Danas smo dobili informaciju da kredit iznosi preko 145 miliona na ime kamata za neplaćenu budžetu. To su se neki sumnjivi naknadni radovi koji treba preispitati. Mi smo isto tako postavili pitanje šta radi opštinsko pravobranilaštvo. Zašto su oni doveli u situaciju opštinu Zvezdara bukvalno pred stečaj? Znači, može da im se blokira račun ako se taj kredit ne podigne. Mi razumemo da je opština Zvezdara u problemu, ali su oni jednim svojim nesavesnim postupanjem i ponašanjem sami doveli do toga. Mi tražimo krivce, mi tražimo odgovorne za sve to. Tražimo da se to preispita i da se na kraju krajeva stavi tačka na taj rekreativni sportski centar na rekonstrukciju centra. Znači, puno je para uloženo, predviđeno nekih 400 miliona, došlo se do 600 miliona, odakle toliki naknadni radovi i zašto vreme velike krize, kada na jednoj strani možda ljudi nemaju ni pare za hleb, oni rekonstruišu grade nešto velelepno, a ne vidi se kada vi odete na Olimp da je 6 miliona evra tamo potrošeno. Inicirali smo zapravo da se cela sednica odloži danas. Da li liči to na jedno odgovorno, ozbiljno ponašanje, znači vladajuće većine, kad se o ovako ozbiljnim temama zakazuje, znači ad hoc sednica 24 sata pre, pri tome da nemamo nikakve informacije, ni od koga je uzet kredit, ni pod kojim uslovima je uzet kredit, koja kamata, koji grejs period, kako uopšte posluje sportski centar ovog. Znači, mi kao odbornička grupa ne želimo da učestvujemo, želimo da prisustvujemo, da kažem, takvom načinu vođenja sednice jedan lakarija. Znači, šta jedan građanin Zvezdare da očekuje ako se ovako ponašaju ophode prema, da kažem, legalno izabranim predstavnicima dobrog dela građana Zvezdare?